Глава 13. А потом поде народ от Хазерота и стадоше у пустини Фаранской. И Господ рече Мојсију говоречи: «Пошли људе да уходе земљу Хананску, коју ћу дати синовима Израеловим. По једнога човјека од свакога племена, отаца њихових пошлите, све главаре између њих». И посла их Мојсије из пустиње Фаранске по заповједи Господњој. И сви људи бјеху главари синова Израелових. А ово су им имена. Од племена Рубенова – Самуа, син Зехуров. Од племена Шимунова – Сафат, син Хуријев. Од племена Јудина – Калеп, син Јефонијин. Од племена Исахарова – Игал, син Јосипов. Од племена Ефраимова – Озеје, син Нунов. Од племена Бенјаминова – Фалтије, син Рафујев. Од племена Забулонова – Гедијел, син Содијев. Од племена Јосипова, од племена Манасијина, Гадије, син Сузијев. Од племена Данова, Амијел, син Гамалијев. Од племена Асерова, Стур, син Михаилов. Од племена Нефталијева, Нахбије, син Вапсијев. Од племена Гадова, Гуел, син Махијев. То су имена људима које посла Мојсије да уходе земљу. И назва Мојсије Озеја, сина Нунова Јозуа. И шаључи их Мојсије да уходе земљу Хананску, рече им: «Идите овуда на југ, па изиђите на гору, и видите земљу каква је и какав народ живи у њој, је ли јак или слаб, је ли мали или велик, и каква је земља у којој живи, је ли добра или рђава, и каква су мјеста у којима живе, е да ли под шаторима или у тврдим градовима. И каква је сама земља, је ли родна или неродна, има ли у њој дрвета или нема, будите слободни и узмите рода оне земље». А тада бјеше вријеме првом грожђу. И отишавши уходише земљу од пустиње Синске до Рохоба, како се иде у Емат. И идоше на југ, и дођоше до Хеброна, гдје бијаху Ахиман и Сизај и Толмај, синови Енакови. А Хеброн бјеше сазидан на 7 година прије Танија Египатскога. Потом дођоше до потока Есхола и ондје оцјекоше лозу с гроздом једним и понесоше га двојица на моци, тако и шипака и смокава. И прозва се оно мјесто поток Есхол од грозда, који ондје оцјекоше синови Израелови. И после 40 дана вратише се из земље коју уходише. И вративши се, дођоше к Мојсију и Арону и ка свему збору синова Израелових у пустинју Фаранску, у Кадес, и приповједише њима и свему збору ствар и показаше им род оне земље. И приповједајући им рекоше: «Идосмо у землју у коју си нас послао. Доиста тече у њој млијеко и мед, и ево рода њезина. Али је јак народ који живи у оној земљи, и градови су им тврди и врло велики, а видјесмо ондје и синове Енакове. Амалек живи на јужној страни, а Хетеји и Јебузеји и Амореји живе у планини, а Хананеји живе на мору и на Јордану. А Калеб утишаваше народ пред Мојсијем и говораше: „Хајде да идемо да је узмемо, јер је можемо покорити“. Али други људи који идуше с њим говораху: „Не можемо ићи на онај народ, јер је јачи од нас“. И просуше зао глас о земљи коју уходише међу синовима Израеловим, говорећи: „Земља коју прођо смо и уходи смо, земља је која прождире своје становнике, и сав народ који видје смо у њој, јесу људи врло велики. Видје смо ондје и дивове, синове Енакове, рода дивовскога, и чињаше нам се да смо према њима као скакавци, таки се и њима чињасмо“.